ove godine, početkom ovog meseca, dobili smo zvaničnu čarter povelju, gde smo se formirali kao samostalni Rotary klub pod nazivom Babušnica. Trenutno nas je 20 članova i u skladu sa propozicijama koje zahtevaju formiranje od strane Rotary International. Kakvi su vaši ciljevi i uopšte šta obeležava vaš rad u prethodnu godinu? Danas, obzirom da je to negde bio i probni period, da malo uđete u te vode. Upravo tako. Mi smo u proteklih godinu dana imali sigurno preko 20-ak, da kažem, mini akcijama u kojima smo našim mladim talentima, lokalnom stanovništvu, ljudima kojima je bila potrebna pomoć u različitim idejama, različitim stvarima pomagali i širili dobru reč. I to ćete nastaviti u daljem periodu. Da. Sada ste zvanično Rotary klub Babušnica, 20-ak ljudi u klubu, naravno otvoreni ste za prijem novih članova. Da li već sada imate neku ideju do kraja godine? Evo, 20. septembra imaćemo prvu zvaničnu Rotary Charter proslavu koju će organizovati naš klub, a već imamo 70 novih ideja. Evo, jedna od ideja koje planiramo je doniranje prvorođenoj bebi u ovoj Rotary godini, poklon paket. Tako imamo, znači, naše standardne akcije, ali eto, neki drugi put više o tome.